u očekivanju predstojećih izbora, resor koji vodi ima puno ruke posle. O tome kako teku pripreme za otvaranje poglavlja 23, hoće li do kraja mandata uspeti da realizuje sve što je planirao i gde sebe vidi posle izbora, o tome ćemo razgovarati sa ministrom pravde i državne samouprave i potpredsednikom SNS-a Nikolom Selakovićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. I kakva je situacija sada? Čime sada možete da se pohvalite svima? Da li sve ljude koji prate ove naš razgovor gledate kao vaše birače ili su prosto oni korisnici, potencijalni korisnici usluga i sektora koji vi vodite? Pa ja ne bih volio da ih posmatram kao potencijalne korisnike usluga pravosuđa. Pa dobro, bar dovere neki dokument. Pa naravno, na svaki način treba posmatrati pravosuđe ne samo kroz sudnicu, već i kao jedan uslužni servis građana, kroz povere, kroz izdavanje različitih pismena. I svakako da građani onim što srpsko pravosuđe predstavlja, nivom efikasnosti srpskog pravosuđa, nisu zadovoljni. Mi smo to mogli da vidimo naročito poslednjih nedelja, naročito u dramatičnim protestima građana u Novom Sadu i u Nišu, koji su ukazali da u srpskom pravosuđu su stvari još uvek izuzetno teške, izuzetno bolesne. E, ali tu imate, odmah da vas prekinem, dakle, tu imate... Apelovali na vlast da reaguje. Vi ste vlast. U tome i... Pa da, ali vi ste ta poluga vlasti koju svi gledamo i nekako gajimo poverenje ka vama da ćete vi na čelu tog ministarstva rešiti nama sve probleme i sve nedoumice. Kada ste vi izašli i s jedne strane negde pokazali da je sudstvo nezavisno, što je dobro, a s druge strane da nemate moć i uticaj da nešto za što smatrate da je nepravda rešite, koju ste poruku poslali? Poslao sam poruku da to sudstvo koje je nezavisno i samostalno ne može da bude u pravom smislu reči nezavisno i samostalno ako usput nije i odgovorna. Nezavisnost bez odgovornosti jednostavno vodi jednoj autokratiji, jedne grane vlasti ili pojedinaca u toj grani vlasti. To može narod da vidi i građani mogu da se uvere upravo kroz pravosuđe. Sa jedne strane tražimo izuzimanje tog političkog uticaja iz pravosuđa, što je sasvim opravdano, što je sasvim u redu i što mi moramo da uradimo do kraja. A sa druge strane ostavljamo funkcionere u pravosuđu bez adekvatnog stepena odgovornosti koju oni moraju da snose za svoj rad. Kako su shvatili to? Pretpostavljam da vi imate svoje neke kanale kojima ste saznali, dakle kako su ljudi na koje ste apelovali, ajde tako da kažemo, i kojima ste poslali vrlo jasnu poruku, reagovali. Kako ste shvatili? Ne bih rekao da su kanali, ja sam vrlo formalno i zvanično komunicirao sa predsednicima sudova, sa javnim tužiocima na tim područjima gde su se dogodili ti slučajevi. Predsednici sudova, odnosno vršioci funkcija, su me upoznali sa detaljima određenih postupaka, detaljima u smislu šta su to bili mogući razlozi za izazivanje ovakvog nezadovoljstva. I kako ste vi videli te razloge? Ima tu onoga što je opravdano, recimo imate slučaj suđenja za požar u diskoteci Kontrast. Predsednica sudskog veća i žena koja je bila tadašnji vršilac funkcije predsednika suda jeste osoba koja je zaista redovno zakazivala te pretrese, održavala ih. Međutim, ono gde je doživljavala zaista veliku obstrukciju, to su bili timovi odbrane okrivljenih. Dakle, to su bila stalna traženja odlaganja suđenja. Kakve oni zakonske rupe su koristili, dakle, a da nisu kršili zakon i uspevali u tom? Pa jednostavno imate iz pretresa u pretres neko traži odlaganje suđenja. I to je ono što predsednik sudskog veća na kraju mora da preseče, jer je upravo predsednik veća onaj koji rukovodi samim tokom postupka. Ako to predsednik ne učini na početku, onda imate jedno prolongiranje do u nedogled postupka i šta se dešava u međuvremenu. Osoba koja je produženo godinu dana da radi još kao sudija, iako je ispunila uslove za odlazak u penziju, ona dolazi u situaciju da ne može da presudi taj slučaj, odlazi u penziju, dolazi novi sudija i sve kreće iz početka. Ono u što sam uveren od strane predsednika sudova jeste da je predmet dobio zaista kvalitetan sudija, ažuran sudija i da će ono što nije bilo možda na zadovoljavajućem nivou, to kad ste me pitali šta je možda subjektivni razlog za izostanak pravde u razumnom roku. Jel sudija i mlad u jednu ruku? Mislim da se ne desi ta penzija. Neće se dogoditi to, u to sam apsolutno uveren. Međutim, ono šta je do sada manjkalo i u tužilaštvu, i u sudstvu, nekada i u policiji. Pazite, kada se u jednom gradu od 350-400 hiljada ljudi desi da neko nekoga ubije,
pa ga pre toga na smrt pretuče ili ga zapali. I da se tako teško ubistvo dogodi na jedan izuzetno svirep način, onda je to slučaj koji sudiju, u to vreme istražnog sudiju, tužioca i sudsko veće, mora da zanima najviše. To je apsolutni prioritet, jer građane zanima ishod pravosudni epilog toga slučaja. A da li zanima najviše ili oni gledaju samo što piše na papiru? Pa smo tako dobili epiloge slučaja. Evo, mi smo popisali ovde Kertes. Pa Marka Milošević je povodom pribijenja otporaša u Požarevcu, pa Buba Morina, dakle ona imala nekoliko krivičnih prijava i procesa, pa dvojica ministara iz vremena Slobodana Miloševića, sve zastarelo. I to je dokaz da pravosudni organi u tom periodu, kada su bili dužni i ovlašeni da procesuiraju te slučajeve, nisu svoj fokus isključivo držali na tim slučajevima. Je li to fokus? Ili je to možda... Pazite, nije to samo pažnja, ali svu svoju radnu energiju morali su da imaju usredsređenu upravo na tim slučajevima. Zato što su to slučajevi od najvećeg interesa za javnost. Ja tu ne izdvajam jedne građane u odnosu na druge, ali ono što ih je izdvajalo jeste javna funkcija koju su obavljali. Ako mislimo da sprovedemo potpunu dekriminalizaciju, detajkunizaciju države, onda ti slučajevi gde je neki javni funkcioner bio umešan u neke kriminalne radnje, moraju da budu apsolutni prioritet. Čekajte, šta sada mi možemo da očekujemo od slučaja Kertes? I da li uopšte nešto može da se očekuje u nekom narednom periodu? Pretpostavljam da ste vi već dali da se to sve preispituje. Jedino što možemo da očekujemo jeste da vidimo kako je došlo do zastarevanja toga slučaja. Za sada postoje... A šta kako je došlo? Pa ono što sam dobio kao informaciju od predsednika Vrhovnog kasacionog suda, koji je zaista ušao u čitav predmet i u razgovoru jednom je informisao o tome, jeste da je u tom slučaju nakon prvostepene presude izostala žalba tužioca. Dakle, jednostavno, tužilac se nije žalio. I zbog toga je došlo do ovoga. Isto namerno ili je imao previše posla, pa... Ja zaista ne mislim da je to namerno. Ja zaista ne mislim da je to namerno, niti ulazim u to. Ne mogu da utvrđujem da li je namerno ili nije. To je opet na pravosudnom organu da utvrđuje. Ali ono, dve stvari su tu indikativne. Prva je da je presuda doneta 2 meseca po zastarevanju krivičnog dela. Druga je da se javni tužilac uopšte nije žalio. Pretpostavljam da je video kaznu na koju je okrivljen i osuđen, da je bio zadovoljan tom kaznom, nije čitao dalje izreku i nije video koje je delo u pitanju. A da ste vi tužilac, recimo, a ne ministar sada, ali biste mogli... Šta bi bilo kad bi bilo, znate, nisam se bavio tužilačkim poslom, ali ono što je generalno problem celog našeg društva, pa i pravosuđa u okviru njega, i policijskog, i tužilačkog, i sudskog sistema, jeste da naši ljudi, koliko god postoje oni koji izuzetno vredno, posvećeno, marljivo rade, generalno naši ljudi ne rade mnogo. Jer ovde dolazite, izvinjavam se, ovde dolazite do saznanja da su greške nastale da li iz nepažnje, da li iz nezainteresovanosti. Ne znam zaista šta je to uticalo na te ljude da na takav način ne posmatraju. Ako se desi jedno bezočno ubistvo, svirepo ubistvo, koje uznemiri ceo grad, uznemiri celu državu, pa vidite u Nišu kako su građani potpuno opravdano reagovali, pa nisu reagovali bez razloga, onda to znači da pravosudni organi moraju da se fokusiraju isključivo u tom trenutku da u što brže mogućem roku razrešavaju takve stvari. A to je nešto što mi očekujemo da ćete vi uraditi. Imate slučaj, pa evo sad ću vam dati primer, juče u jednoj emisiji je iznet, imate slučaj žandarma koji je pucao na nekoga u oktobru mesecu. Pre manje od mesec dana je podignuta optužnica. Kako to može? Zašto je istraga trajala toliko dugo? Pa zašto? Očigledno, ili zbog nezainteresovanosti, ili zbog nestručnosti, ili jednostavno... Ili jednostavno tužilac bio nesiguran da deluje protiv... Evo, znate te slučajeve. Dakle, statistika kaže da u sudovima Srbije trenutno se nalazi 2,8 miliona nerešenih sudskih postupaka, čega 1,7 miliona starije od 2 godine. Dakle, da li vi imate neki mehanizam kada znate, upravo evo sad ste naveli slučaj tog žandarma, znate da neko je to ili nemarom ili namernom željom to krenuo da radi sporije nego što bi trebalo? Ili imate li mehanizam kojim ćete vi naterati ljude i preko 1, 2, 3 slučaja naravno da mehanizam pokazati da država to ne dozvoljava. Taj mehanizam jeste članstvo ministra pravde u Državnom veću tužilaca i u Visokom savetu sudstva. Međutim, šta je potrebno da bi došlo do realizacije toga mehanizma? Šta je potrebno da bi ministar zaista reagovao? Potrebno je jedno savezništvo između građana i vlasti. To je ono što mi danas nemamo. Mi za takve slučajeve
saznajemo iz sredstava javnog informisanja u onom trenutku kada su oni već toliko narasli i toliko napravili... A koji mi? Vi u ministarstvu mislite? Potpuno svi. Pa pazite... Pa kako je to moguće? Jednostavno je moguće. Građani pišu neke vrste pritužbi. Najčešće se njihove vrste pritužbi, one koje dolaze u odsek za nadzor u Ministarstvo pravde i državne uprave, tiču samih sudskih presuda. To je ono gde ministarstvo ne može da reaguje. To je ono gde ne može da reaguje čak ni Visoki savet sudstva, odnosno Vrhovni kasacioni sud. Može, ali u izuzetno ograničenom obimu. Međutim, kada saznamo za takav slučaj, evo reći ću vam odmah, kada sam saznao za slučaj odnosno puštanja iz pritvora lica u Nišu, koji su pretukli jedan stariji bračni par. Šta su uradili? Oni su pretukli jedan stariji bračni par, oduzeli... Šta ste vi uradili lično? Dakle, automatski sam reagovao, pozvao sam Republičkog javnog tužioca, pozvao sam predsjednika Vrhovnog kasacijonog suda, oni su pozvali nadležnog tužioca, nadležnog vršioca funkcije predsjednika suda. Za sat vremena mi smo imali informaciju šta se dogodilo i zašto se dogodilo. Dakle, tada su lica puštena iz pritvora, nestalo je struje i nije moglo da se napravi zapisnik. Dakle, to je bilo obrazloženje. To ne sme da prođe tako. Ja sam uveren da će disciplinski tužilac protiv tog zamenika tužioca koji je tako postupao pokrenuti disciplinski postupak. Znači, takve stvari ne smeju da se dešavaju, ali to smo saznali odmah. Postoje stvari za koje se sazna posle 2 meseca, posle 5 meseci. Sada kada gledamo na stvari i da se prebacimo, s obzirom da ovde i piše predizborni blok, vi gostujete i na temu izbora. Dakle, nekako mi se čini da ste i vi nezadovoljni kroz ovu priču vašu, da ste i vi nezadovoljni efikasnošću sudova. Šta radite sada po tom pitanju i kako planirate novi predizborni program kada je reč o vašem resornom ministarstvu, koje je trenutno vaše, a pretpostavljam da želite da ga zadržite ili... Ne zavisi od mene. Dobro, ako budu građani glasali za vašu političku opciju, dakle, šta im sada kažete? Dakle, do sada je bilo ovako. Godinu i po dana sam preispitivao, tražio probleme, gledao, radio na rešavanju nekih slučajeva, ali sada vam obećavam da šta? Sada vam obećavam da će ono što smo započeli da radimo i što je negde prekinuto na samom početku, da ćemo nastaviti da radimo. A to šta? Šta to konkretno znači? Pomenuli ste 2 miliona i 800.000 starih predmeta. Ubedljiva većina tih predmeta jesu problemi sa predmetima u izvršenju. Ono što je predložilo Ministarstvo pravde i državne uprave i što je završeno kao radna verzija jeste promjena zakona o izvršenju i obezbeđenju. Dakle, izvršni predmeti moraju da se rešavaju na drugačiji način. Juče je disciplinski tužilac Visokog saveta sudstva izneo da imamo veliki problem sa izvršnim sudijama, što zbog njihove preopterećenosti poslom, što zbog njihove nestručnosti. A koliko je novih, uslovno rečeno, predmeta od ovog broja? Kako mislite novih? Novih, recimo, koje nisu starije od godinu i po ili 2 godine. Pa tih predmeta ima negde nekoliko stotina hiljada. Dakle, u ovom trenutku ne mogu tačno da vam kažem, zato što tu imate različitih predmeta. Zašto imamo ovaj podatak od 2 miliona i 800.000? Zato što je Vrhovni kasacioni sud, i to je ono deo onoga što smo uradili, uradio program za rešavanje starih predmeta. U narednih 5 godina, od tih 2 miliona i 800.000, 80% predmeta mora da bude rešeno. Napravljen je, dakle, plan kako da se ti predmeti rešavaju i kako da se rešava onaj redovni priliv. Da li je jedan od tih predmeta upravo ubistvo predsjednika vlade Zorana Đinđića i da li je istina da Evropska unija ima zaista taj zahtjev i da je neko od vas, da je neko državi dobio taj zahtjev, dakle da taj slučaj mora da bude gotov, odnosno znamo ko su izvršioci, ali ne znamo ko su naručioci. Dakle, ono o čemu se govori kada je pitanje slučaj ubistva predsjednika vlade Zorana Đinđića jeste takozvana politička pozadina, odnosno pozadina toga ubistva. Da li traže neko iz Evrope da se odreši? Pa videli smo da su evropski parlamentarci podneli jedan zahtev Evropskoj komisiji u kojoj su tražili da se u pristupnim pregovorima Republike Srbije raščisti i ta pozadina ubistva. Da li to je ispravan zahtev ili nije? Vidite kako, rasvetljavanje pozadine svakog ubistva, a naročito ubistva nekoga koji je bio visoki državni funkcioner u nekoj zemlji, predsjednik vlade, jeste nešto što je apsolutno opravdano. Jesmo mi spremni na to? Ja sam uveren da smo apsolutno spremni za to. Kada smo bili u stanju da otkrijemo ko su ubice, ne verujem da će biti problem da se otkrije ko su nalogarci. A da li istina da postoje ti podaci negde u Evropi, neki materijalni dokazi? To su podaci za koje sam ja čuo putem sredstava javnog informisanja od gospodina Kacina. I od toga trenutka kada sam saznao za
tu vest ja sam rekao da tražimo da nam se dostave svi ti podaci, ako su to podaci iz drugih zemalja putem međunarodne pravne pomoći, dakle mi smo spremni da prihvatimo zaista sve od relevantnih dokaza što bi moglo da ukazuje na drugačiju pozadinu. Nismo za sada dobili ništa. Dobro, kada pričamo uopšte, učestvovali ste pre neki dan na panelu o pridruživanju Evropskoj uniji, pričalo se tu o poglavljima koje nas nekako najviše interesuje. Da li imate saznanja, hoće li Tanja Miščević konačno imenovati svoj tim za pregovore? To konkretno saznanje ja zaista u ovom trenutku nemam. Ono što imam jeste poverenje u gospođu Miščević da će ona to uraditi savjesno i dobro kao što je do sada obavljala. Na listi prioriteta gde se to nalazi? To je jedan od vrhunskih prioriteta u narednom periodu. Kao što će biti i formiranje vlade, formiranje svih onih institucija koje zavise od sprovođenja vanrednih parlamentarnih izbora. Međutim, ono što bih ja iskoristio priliku da kažem, zaista juče me neko pitao da li je tema ovih izbora, da li su tema ovih izbora evropske integracije? Zavisi iz ugla iz koga gledate, ali zaista jesu. Za vas jesu, jel da? Pa uopšte mislim da treba da budu prioritet za čitavo društvo. Ako građani žele nezavisno, odgovorno, ali efikasno sudstvo, ako građani žele nova radna mesta, ako žele ekonomsku sigurnost, ako žele viši životni standard, upravo šta je tu tema nego evropske integracije. Ako građani žele da se nastavi ova zaista iskreno i istinski započeta borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, ako žele da se izvrši detajkunizacija društva i dekriminalizacija društva, a to je ono što je veliki problem, pa ste mi smo ukazivali od trenutka izrade strategije za borbu protiv korupcije. I to je Evropa govorila, da je jedan od najkorumpiranijih segmenata društva, pored pravosuđa, policije, zdravstva, da je to politika, da su to političke stranke. Ako vi imate u Srbiji, kao što imate, spoj tajkuna i politike, i pokušaj da se odupru u ovoj borbi protiv korupcije koja je u prethodnih 18 meseci i tekako uzela maha, onda vam je jasno koliko je to takođe tema evropskih integracija, jer Evropa od nas to zahteva. Šta je teško u ovom poglavlju 23 za nas? U poglavlju 23 nema onoga što je za nas lako. Kada me pitate zašto nema ničega što je za nas lako, ja volim da kažem da je ulazak u pristupne pregovore stavljanje Srbije pod određeni vid tutorstva. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da će evropski eksperti imati pravo da uđu sudiji u pojedinačan slučaj u kojem rešava. Pa to nije loše, da ga kontroliš. Apsolutno nije loše. To apsolutno nije loše. Dakle, mi idemo u jednu dubinsku kontrolu celog našeg sistema. Ali da li će vam onda reći, da li postoji opasnost da vam bilo ko kaže, pa vi nas cenzurišete sada? Ne postoji ta opasnost, jednostavno Srbija je kao čitavo društvo i država pristala na takve uslove vođenja pristupnih pregovora, kroz to je prošla i susedna Mađarska, kroz to je prošla i Hrvatska, kroz to prolazi u ovom trenutku Crna Gora, ne vidim šta će biti. Pa naravno da jesu, zato što na izlasku iz toga pregovaračkog procesa vi dobijate mnogo uređenije društvo, mnogo uređenije pravosuđe, mnogo uređeniji policijski sistem, a tek o ekonomskoj stabilnosti, investicionom ambijentu, mogućnosti za otvaranje novih radnih mesta da ne pričamo. Kada pričamo o kampanji, to je upravo. Zašto Novi Sad? Zašto Novi Sad? Novi Sad je u mnogo čemu u našoj istoriji bio pozitivan primer našem narodu i našoj državi. Novi Sad je srpska Atina, sami znate, sva srpska inteligencija u 19. veku potekla je odatle. Novi Sad je grad u kojem Srpska napredna stranka u prethodnih godinu i po dana obavlja vlast i u kojem je naša stranka zaista neke stvari koje su godinama bile zapostavljane počela da pomera sa mrtve tačke i počela da menja. Ako imate podatak da recimo u Novom Sadu 4 godine nije bilo načelnika policije, pa jednim pozitivnim pritiskom koji je vršio upravo gradonačelnik gospodin Vučević došlo do njegovog imenovanja. Ako imate podatak koji je mene zaprepastio pre nekog dana, zamislite grad od skoro 400.000 stanovnika u kojem, u naselju u kojem živi 65.000 ljudi, nemate ni jednog policajca. Ja sam postavio pitanje zašto. Gradonačelnik mi kaže zato što godinama
nisu zapošljavani novi policajci, ljudi su odlazili u penziju, napuštali tu službu, 300 policajaca manjka. Bio sam pre neki dan u Sremskoj Kamenici, video sam 300 mladih ljudi koji se pripremaju da u toku ove godine do leta, tako je, dođu na ta mesta. Novi Sad je... Zašto govorite o Novom Sadu? Dakle, miting je... Miting je u Novom Sadu, tako je, danas je miting u Novom Sadu. Srpska napredna stranka je krenula, kao što znate, sa svojom kampanjom iz Niša. Zatim idemo u Novi Sad. Uveren sam da ćemo kao stranka vrednim radom naših ljudi i naših aktivista dobiti poverenje i građana Novog Sada, dobiti poverenje i svih naših građana u našoj severnoj pokrajini Vojvodini i da smo način rukovođenja gradom, vođenja vlasti u prethodnih 18 meseci i u Novom Sadu, ali ne samo u Novom Sadu, podsjetit ću vas da u celoj Vojvodini postoji samo jedan veći grad u kojem Srpska napredna stranka nije u vlasti, ali da ćemo pokazati svojim izbornim rezultatom da je u jednom doglednom narednom vremenu potrebno da dođe i do pokrajinskih izbora. I na samom kraju recite nam kako vam izgleda kampanja do sada, kad je gledate i kao građanin, i kao pravnik, i kao ministar. Svi političari su na svim medijima ovih dana, i u novinama, i na radiostanicama, i na televizijama. Kada čujete određene izjave, da li tačno prepoznate šta je nekako politički trik i politička demagogija nekog vašeg, ne kolege iz stranke, nego bilo koga, a da li postoje i neke opasne izjave opasne indicije i vrlo nekako uznemirujuće rečenice koje jesu dokaz da tužilac odmah mora da reaguje, koje jesu neka vest, dakle nešto što nismo do sada čuli. Ja mislim da nije dobro da, naročito u sprovođenju predizborne kampanje i na osnovu izjava koje neko da, kada mislim izjava u predizbornoj kampanji, da tužilac reaguje. To bi na neki način bio i manjak srpske demokratije u ovom trenutku. Ali ima optužbe, čuli ste ih i vi? Ima optužbe, naravno da optužbe dolaze sa svih strana. Je li ovo za tužilaca Ugljanin što je juče rekao, Rasimovi su ubijali Bošnjake? Ja mislim da je to nešto čime u svojim redovnim aktivnostima i organi gonjenja treba da se pozabave. Dakle, ako neko daje tako teške kvalifikacije, tako teške optužbe, onda to svakako ne sme da prođe nezapaženo. Ali ono što je mnogo bitno da se zna jeste da tužioci moraju da rade svoj posao redovno, dakle, bez obzira što je u toku predizborna kampanja, to ne amnestira nikoga od onoga što u kampanji radi, što u kampanji govori, ali naravno da tužilac ne sme da bude zloupotrebljavan i na prvom mjestu oni sami treba da se štite od takvih situacija. Ja ocenjujem ovu kampanju kao još uvek kampanju na početku. Pretpostavljam da će ovo biti i najkraća kampanja koja je vođena u prethodnih nekoliko izbornih ciklusa. Ali nekako najžustrija, s obzirom da se zaista mnogo toga dešava u ove dve nedelje i imamo dosta posla upravo za vaše resorno ministarstvo, bar po pisanju medija. Ja mislim da će se tek dešavati u ove preostale dve i po nedelje i da smo tek negde na početku, prvom polovremenu ove kampanje, da će se dešavati još mnogo, mnogo toga, naravno. Time što je kampanja kraća, time je i žustrija. Ko vodi? Kakav je rezultat sada na kraju prvog polovremena? Vodi ko? Ja mislim da vodi ideja detajkunizacije, dekriminalizacije društva i onoga što smo radili u prethodnom periodu i da su građani shvatili da su nam izbori potrebni da bismo tempo sprovođenja reformi u Srbiji, borbu protiv korupcije, ali ono što je mnogo bitno, stvaranje investicionog ambijenta u kome će se privući strani investitori, otvarati nova radna mesta i zapošljavati mladi ljudi koji su u ovoj zemlji bili zapostavljeni u jednom dobrom nizu godina, da će oni naći razloga, naći motiva da ostanu u svojoj zemlji, da se ovde zaposle, rade i formiraju porodicu. Hvala vam što ste bili gostovani. Hvala vam što ste bili gostovani. Hvala na gostovanju. Reklame, a onda prelazimo na potpuno druge teme.